Ja kao ekonomista, kad sam došao u Savez sindikata, nisam mogao da se pomirim sa činjenicom da imamo višak rashoda nad prihodima. U svom periodu do mog dolaska svi završni računi su pokazivali negativno poslovanje u smislu viška rashoda nad prihodima. Moja teza je bila, ne možemo da trošimo više nego što imamo. Znači, prihodi u ovom periodu i pored toga što je članstvo smanjeno znatno zbog privatizacije i likvidacija preduzeća, mi smo uspešno poslovali, stabilizovali i samo finansijski jak sindikat može da odgovori obavezama prema članstvu, znači da zaštiti njihov materijalno-socijalni položaj. Tačno je da sam nasledio minus, ali budućem predsedniku ostavljam sredstva sa kojima može normalno Savez samostalnih sindikata da funkcioniše.